Најутре будзе бар жимно и похмарене со шњигом. Будзе дуц восточни и југоосточни витор. Днјова температура цали дзењ будзе под нулу. Минимална температура будзе од минус 10 по минус 7, а максимална днјова од минус 6 на сиверу и заходу Војводини по минус 4 на југовостоку Баната. На среду тиш будзе бар жимно со слабим шњигом, котри поступње престање падац. Ранша температура будзе минус 11 и минус 10, а највиша днјова коло минус 6 ступњи. На штварток рано будзе моцни мраз, а презден температура будзе куз виша јак среду. На пијаток ше знова похмари, та почне падац дишч. Аж за викенд и за початок идуцого тижња најавени виши температури.